Pristalice dela opozicije, preciznije stranke Sloboda i Pravda, pre nekoliko dana ispred Galerije Progres u Beogradu pokušali su da spreče održavanje promocije knjige o Beogradu zamenika gradonačelnika Gorana Vesića. Ono što je usledilo nakon promocije pretilo je da preraste u fizički sukob jer je usledio skandalozni prizor jurnjave za Vesićem kroz centar grada. Kulminacija svega bilo je međutim paljenje knjiga namenjenih u humanitarne svrhe za nastavak lečenja teško bolesnog devetogodišnjeg Filipa Ivanovića, čiji je otac apelovao na prisutne da ne ometaju promociju knjige. I kao da to nije bilo dovoljno, samo par dana posle toga pristalice iste političke opcije postaju akteri novog vređanja, ovog puta novinarke Olivere Jovićević. I možda bi se i našao neko ko bi sramne poruke pripisao isključivo političkom blatu, da podrška bestidnim uvredama nije stigla i od pojedinih kolega. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus, vaš i moj današnji gost, zamenik gradonačelnika Beograda, Goran Vesić. Gospodine Vesiću, dobar dan i vama. Dobar dan. Pre nego što porazgovaramo o ovim temama, dakle i onome što se desilo ispred Galerije Progres, upravo ste se vratili iz Luksemburga gde ste razgovarali sa predstavnicima Evropske investicione banke. Šta je bio razlog posete? Pa razlog moje posete Evropskoj investicione banci je bio potpisivanje ugovora o kreditu za izgradnju kanalizacije na levoj obali Dunava. Grad Beograd već skoro dve godine pregovara sa Evropskom investicijnom bankom o ovom kreditu. Ja sam taj ugovor potpisao pre dva dana. Ugovor je vredan 35 miliona evra. Pored toga, grad Beograd će obezbediti dodatnih 13 miliona evra. Tako da će kanalizacija, fekalna kanalizacija na levoj obali Dunava uz prečistače za preradu otpadnih voda, jer će ta kanalizacija neće odlaziti kao što odlazi iz drugih delova grada, ne prečišćena u Dunav, već će biti pre toga prečišćavana, koštati 48 miliona evra. Ono što je važno za građane na levoj obali Dunava, vjerojatno jedan od najvećih problema koje oni imaju, s obzirom da je tamo teško napraviti septičke jame, jer je nivo reke iznad nivoa na kome se nalaze kuće. I to se već videlo i kod poplava koje smo imali tokom ove godine. Ono što je važno za njih, to je da ćemo mi istovremeno raspisati tender, naša direkcija za građevinsko zemljište će raspisati tender veoma brzo i taj tender će imati u sebi i projektovanje i izvođenje radova, tako da ćemo kako jedan projekt, pošto se to radi iz nekoliko projekata, kako jedan projekat budemo završili, odmah kretati izvođenje radova, jer ima projekata za određene delove kanalizacije koji su već rađeni prethodnih decenija, ali koji naravno sada treba samo da se inoviraju. To znači da nećemo čekati da se završi kompletno projektove, već ćemo raditi. A kada može se očekati? Borča kao naselje postoji, boga mi, od 15. veka, ali zadnjih stotina godina ona polako je počela da prerasta. To je kulminiralo poslednjih 30 godina. 30 godina, ja mislim možda čak i duže, svaka vlast građanima na leve obale Dunava obećava kanalizaciju. Mi smo prva vlast koja je došla dotle da će kanalizacija početi da se gradi. Počeće da se gradi na proleće. Čitav rok da se završi čitav posao će biti maksimalno dve godine. Ja očekujem da ćemo u tom roku mi ovaj posao završiti. To je veliki posao. U pitanju su stotine kilometara kanalizacije, jer je to veliko naselje. Tamo živi između 150 i 200 hiljada ljudi. 150 hiljada zvanično, ali ne zvanično, mislim čak i 200 hiljada. I veoma je važno da ti ljudi reše svoj najveći problem koji imaju. Pored toga, mi smo raspisali kao grad Beograd i tender za izbor izvođača za izgradnju doma zdravlja u Borči. To je dom zdravlja koji će biti na oko 6,5 hiljada kvadrata i očekujem da u narednom periodu, u narednih nekoliko nedelja, dobijemo izvođača i da već možda i do kraja godine, možda nego sam skoro siguran, zavisi kad će se potpisati ugovor sa izvođačem, počnemo sa radovima na izgradnji doma zdravlja. Zajedno sa ministarstvom saobraćaja uspeli smo da deo Zrenjinskog puta koji prolazi kroz naseljenu levu obalu Dunava bude deo ugovora koji će oni raditi za put Zrenjanin-Beograd. To će biti brzi put i time ćemo konačno Zrenjaninski put, koji je inače takođe jedan od većih problema, jer je pravljen kada nije bilo tako veliko naselje, konačno urediti. Oni će dobiti ljudi trotoare, dobit će nadvožnjake, podvožnjake, više neće biti opasnog prelaska preko samog puta, neće biti toliko semafora koji usporavaju saobraćaj na Zrenjaninskom putu. Tako da ćemo tri najveća problema koje ima leva obala Dunava simultano rešavati i kao što vidite, svi oni zajedno pokazuju da je nama leva obala Dunava važna i da smo mi prva vlast koja rešava probleme ljudi tamo. Dobro, ako sam dobro razumeo, dakle, kanalizacija na levoj obali Dunava biće gotova 2022. godine. Tako bi trebalo da bude. Tako bi trebalo da bude. To ćemo znati tačno kada potpišemo ugovor, ali je za građana na levoj obali Dunava važno da znaju da ćemo sledećeg proleća početi sa radovima. To je mi obećao predsednik Vučić kada je posetio poplave, kada je izašao pred građane prvi
prvi dan posle katastrofalnih poplava i kad zaista su ljudi bili i besni i nezadovoljni, kad je izašao pred njih i rekao im je radimo to, mi smo naravno to uradili, ispunili smo njegovo obećanje i sa prolećem počinju radovi. Dobro. Razgovarali ste sa delegacijom grada Luksemburga o brojnim problemima koji su sličnim problemima naše predstavnice. Interesuje me, evo, s tim u vezi, s obzirom na to da se građani Luksemburga voze besplatno. U Beogradu je to, pretpostavljam, mislim. Pa mogu da se voze besplatno zato što plaćaju mnogo više poreze nego ljudi u Beogradu, što naravno nije realno da se plaća kod nas. I to je grad od 120.000 ljudi koji sad prvi put razmišljaju o uvođenju jedne tramvajske linije. Znači, ne može da se poredi sa javnim prevoz u Beogradu i Luksemburgu. Da, ali kod njih su gužve i oni imaju gužve. Oni imaju gužve poslednje godine, to su mi rekli, oni ranije nisu imali gužve, su bili jedno mali grad u kome nije bilo tako, da kažem, puno ljudi koji su živjeli tako puno aktivnosti. Međutim, posebno u poslednje vreme, odlaskom Velike Britanije iz Evropske unije, deo bankarskog sektora se seli u Luksemburg, deo u Frankfurt, deo u Amsterdam i Pariz, tako da postaju sve veće i veće gužve. Ono što je zanimljivo u gradu Luksemburgu, 70% stanovništva su ljudi koji nisu iz Luksemburga, znači njima su stranci 70% stanovništva, tamo imaju 174 nacije i nisu isti problemi i Luksemburg i Beograd ne mogu da se porede kad su u pitanju komunalni problemi i kad je u pitanju rešavanje problema. Meni često kažu, pa evo Jagodin je besplatan prelaz, pa jeste, tamo ima dve linije. Prema tome, Beograd ima veoma gustu i razvijenu liniju javnog prevoza i u Beogradu javni prevoz, kao što vidite, je u smislu novih autobusa sve bolji. Mi smo kupili 70 autobusa početkom juna, trenutno je u toku isporuka 174 kineska autobusa, do danas je stiglo 42, do kraja novembra će stići svih 174, sa onih 70 imaćemo ove godine 244 nova autobusa i to je nešto što je veoma važno i to će bitno poboljšati kvalitet gradskog prevoza. Kada stignu novi kineski autobusi, prosek starosti gradskog prevoza će biti 5 godina. To se nije desilo poslednjih decenija u Beogradu i to će vam svi reći u gradskom prevozu, a već ćemo u novembru raspisati tender za kupovinu novih 100 zglobnih autobusa, zato smo obezbedili pare u budžetu za sledeću godinu, znači to će biti 344 nova autobusa kad pogledate ovu i sledeću godinu, i raspisat ćemo tender za kupovinu 40 trolejbusa i 10 elektroautobusa, što znači da ćemo imati do kraja sledeće godine, znači imat ćemo do kraja sledeće godine skoro 400 novih vozila od 680 koliko ih na ulici, što se nikada u istoriji GSP nije desilo. I sve to čekajući metro. Razgovarali ste sa kolegama iz Luksemburga i o eventualnoj kulturnoj saradnji. E sad, kada smo kod kulture, javnost je upoznata sa onim što se dešavalo ispred galerije Progres. Kako ste vi doživjeli sve što se dešavalo? To da kažem, to nije kultura, to je, kako kažem, fašizam. To što su radile pristalice Dragana Đilasa ispred galerije Progres, to je čist fašizam i to je nešto što je postalo veoma ružnu sliku o Beogradu i Srbiji u svet. Jer vi ste mogli da vidite da je Dragan Đilas organizovao grupu svojih pristalica, možda vidite danas i ovih dana u novinama, su to sve ljudi koji rade po njegovim firmama, u njegovoj stranci ili kod onog Bastaća u opštini, znači to su ljudi koji primaju platu od njih, koji organizovao te ljude i posao ispred galerije Progres, ne da protestuju protiv moje promocije, što bi ja čak i mogu da razumem da su želeli da protestuju, da iskažu neko svoje mišljenje, već da napadaju fizički i da vređaju ljude koji dolaze na tu promociju, da probaju da upadnu i da prekinu promociju. Su oni u svom saopštenju, Dragan Đilas je rekao da na istom mestu zakazao svoj protest. Znači, u galeriji Progres, ne ispred galerije Progres, što jasno govori o tome šta mu je bila namera i ono što je najstrašnije, zapalili su moje knjige. I to je prvi put. Pričat ćemo o tome, ali knjiga je bila namenjena u humanitarne svrhe, dakle za lečenje teško bolesnog 9-godišnjeg dečaka. Otac tog dečaka je apelovao na prisutne da ne ometaju promociju knjige, međutim, nije pomoglo. Pa nije pomoglo zato što su oni, kako kažem, Dragan Đilas je došao kako bi napravio tamo incident. Njega ne interesuje da li je novac namenjen bio za lečenje dečaka ili ne, ali da je hteo, on bi pomogao. On je tu došao da bi sprečio, da bi pokazao kako je on vlast u Beogradu i kako on može da odlučuje ko sme da napiše njegu. Evo, ovo su snimci, ne znam, bili ste u Luksemburgu, da li ste imali priliku da vidite, ali evo, to su snimci sa agencije Tanju, kako je to izgledalo. On koji je polupismen, koji nikada, koji u stanju nije da napiše knjigu, koji ne može da napiše knjigu, znači, on bi da spreči mene ili bilo koga drugog da napišemo knjigu.
vam kažem, to se nije dešavalo u našoj zemlji decenijima nazad. Od pada socijalizma mi nemamo zabrane knjiga. Imate situaciju u kojoj on sa 30 svojih plaćenika prvo pokušava da izvede linč nada mnom i na ljudima koji su bili tamo. Nas je bilo desetak koji smo ostali. Malo je falilo da dođe, gospodine Vesiću, do fizičkog obračuna. Zato što sam ja potpisivao knjige ljudima koji su ostali, na kraju ostalo nas desetak. Mi smo krenuli napolje i onda je nastala hajka, tamo je se pojavilo među 30-40 djela svojih plaćenika. Neki su bili pijani, neki su bili drogirani i njihov cilj je bio da probaju da izvrše linč. I to je bio... Kako znate da su bili pijani i drogirani? Pa vidite valjda te ljude kako je gledaju. U tom metežu sam vidio recimo jednu ženu koju sam ja pre 15 godina, pošto nije bila zaposlena, plaćao porodiljsko, pošto nije imala stalno zaposlena, pošto nije bila stalno zaposlena, ali to vam je život i takvi su ljudi. Ali hoću da vam kažem, to je bio bedan pokušaj da se prvo spreči, da se sloboda govora u Srbiji zabrani. To je bio pokušaj da se ponovo uvede zabrana knjiga, što očigledno Dragan Đilas želi, i ono što je najstrašnije, to je bilo paljenje knjiga. Paljenje knjiga su u Evropi poslednji put desilo za vreme nacista 1933. u Minhenu. Evo imamo priliku da vidimo to kako izgleda. A posle, tako, vidite kako, da. A posle u Berlinu. Znači, od Adolfa Hitlera niko nije u Evropi palio knjige. Posle Adolfa Hitlera to je uradio Dragan Đilas. Palio je ISIS, odnosno Islamska država, knjige pre nekoliko godina. Haradina je palio srpsku robu pre prošle godine kad su uveli onu taksu. E sad Dragan Đilas pali knjige u Beogradu. Ali i Savez za Srbiju tvrde da su ovisnici montirani. Odnosno da su neki drugi ljudi palili knjige, a ne pristalice. Pa da vam kažem, pa šta drugo da kažu? A što da kažu? Kad su shvatili kakve su reakcije, da ih je osudila javnost, da su ih osudili intelektualci, da su ih osudili ljudi koji čak i nisu za Srpsku naprednu stranku iz Aleksandra Vučića, onda bi da izmisle kako nisu oni to radili. Znači, pa šta, na kraju će ispasti nisu ni bili ispred Galerije Progres. Na kraju će ispasti nisu ni hteli mene da linčuju. Nigde ih nije bilo. To vam je ta, kako da kažem, to tako funkcioniše stvarnost kod Dragana Đilasa. Važno je da se sve sakrije, da može da se prilagodi onome što mediji hoće da kažu. Ovo vam pokazuje kako Dragan Đilas razume srpsko društvo. Da je to društvo koje je njegova privatna svojina, kao što je njegova firma privatna svojina, kao što su stranke koje je pokupovo od Dveri do Demokratske stranke njegova privatna svojina, kao što su oni lidovi što su dolazili tamo manje više, svi njegova privatna svojina primaju pare od njega ili od njegovih firmi, tako on razume društvo. Da u tom društvu se samo on pita za sve, da niko nema pravo, ako je politički neistomišljenik njegov, da izda knjigu, da kaže bilo koju reč koja je drugačija od onoga kako on razume, pojma svet. Nije bilo s tim u vezi kada govorite o tome, nije bilo protesta protiv, na primjer, knjige, evo, pada mi na pamet, na primjer, knjiga Miroslava Miškovića, tada nije bilo protesta. A ko da protestuje? Đilas? Dajte, pa svaka ptica ide svome jatu. Đilas mi treba da govori na toj promociji, pa on je napravio, on je zaslužan za to. Da vam kažem, Đilas nije protestovao, ja mislim da ne treba protestovati ni protiv jedne knjige. Svako ima pravo da napiše knjigu. I svako ima pravo na taj način da izađe pred kritički sud javnosti. Ljudi kupuju knjige ili ih ne kupuju. Ako ih kupuju, one su dobre, ako ih ne kupuju, nisu dobre. Ja ne bih imao nikakav problem da Dragan Đilas napiše knjigu, samo što je polupismen, pa ne može da napiše. Ja nikada u životu ne bih otišao da protestujem zato što je on napisao knjigu. Ja mislim da je njegovo pravo da napiše knjigu. Kao što je njegovo pravo i da nas kritikuje. Problem je u tome što Dragan Đilas misli da niko od nas ne sme da bude protiv njega. I da svako ko je protiv njega zaslužuje da bude linčovan, kao što je on meni priredio linč ispred Galerije Progres, linčovan, pokušao da priredi linč. A šta bi se desilo, gospodine Vesić, evo kad smo već kod toga, kod fizičkog nasilja, dakle, malo je falilo da dođe do fizičkog nasilja, šta bi se desilo, na primjer, da je došlo do jačeg fizičkog kontakta, da je obezbeđenje bilo primarano da reaguje na ekstremniji način? Dakle, ko bi onda za taj incident bio? Ja nemam obezbeđenje. I nikad ga nisam imao i neću ga imati. Ja idem potpuno slobodno ulicom, to je bilo obezbeđenje same galerije koje je tu bilo angažno, koje je samo izašlo sa mnom. Da su ti ljudi morali da... Da bih izašao, pošto njih 40 junaka, na čelu sa Đilasom koji svog stana to sve koordinira, očigledno, i vjerojatno mu prenose uživo i urla na njih šta treba da mi rade. Znači... Šta bi bilo da su oni morali da reaguju? Da je došlo do tuče? Ja vas molim da razumete da je politika Dragana Đilasa da se napravi haos u ovoj zemlji.
Dragan Đilas živi od nereda. Dragan Đilas živi od nesreće. On bi bio najsrećniji da sam ja nekog tamo udario. Sad ste videli da sam ja mirno izašao, reč nikome nisam rekao, jer ja sam nekog ko je na funkciji. I nemam pravo da reagujem na takve stvari. Iako lično bih možda svašta rekao ljudima koji su njegovim plaćenicima koje je tamo doveo. Ali Dragan Đilas živi od toga, od neke raskrvavljene glave. On bi bio najsrećniji da neko pogine na toj promociji. Zato što onda on ima priču. Zato što onda može da priča o bojkotu. Zato što Dragan Đilas nema politički program. Njegov politički program je krv. Krv na ulicama Beograda. To je politički program. I ne samo u Beograda, već Srbije, Dragana Đilasa. Nesreća. Njegov politički program je da se dese neredi. Normalne stranke se trude da svojim političkim programom privuku pristalice. Neko ne moraju svi da misle i naravno da svi u jednom društvu ne misle isto. Neko je za vlast, neko je za opoziciju, a se stranke bore tako što predlažu nekakve političke ideje, kako bi vodili društvo, nešto dalje. Kod Đilasa toga ne postoji. Vi nikada niste mogli da čujete ni jednu političku ideju od njega. Mogli ste. Preti, pokušava mene da linčuje, preti Vučićevoj porodici njemu ubistvom i vešanjem na Terazijama, preti novinarima. Kada neko napiše bilo koju dobru reč o Srbiji, da li je to MMF, da li je to Svetska banka, piše pisma da im kaže da oni ne smeju da pišu lepo o Srbiji, to vam je ta politika. Tako da ono što se desilo, pokušaj mog linča, je samo deo Đilasove politike. To samo pokazuje na šta bi Srbija ličila kad bi taj čovek bilo nekom nesrećom mogao da dođe na vlast. Možda ako ne prema vama, ali onda prema pijetetu nekim drugim ljudima, na primjer, nije trebalo da se desi, hoću da kažem to što trebalo da se desi, javnost je složna u tome. Dakle, predgovor i pogovor za knjigu su napisali književnik Milovan Vitezović i profesor Sima Avramović. Dakle, opet ponavljam, ako ni zbog čega, odnosno ni zbog koga drugog, zbog njih, pijeteta prema tim ljudima koji su učinili nešto za građane ove zemlje, nije trebalo da se uvlače oni i posredno u to političko blato. Da Đilas zna ko je Milovan Vitezović i da on zna ko je Sima Avramović. Pa dajte. Pa njegov nivo, ja mislim da je posljednja knjiga koju je pročito u životu. Tamo nije bio Dragan Đilas. Mislim da je posljednja knjiga koju on pročito u životu bila su Ivica i Marica. Dajte. Tamo je bio Marko. Evo kad smo kod Marka Bastaća i to, da napravimo kratko samo digresiju. Bastać vas proziva da niste, odnosno nećete da objavite ugovor o Trgu Republike. Evo danas smo objavili spisak njegovih rođaka koje je plaćao preko Sportskog centra 25. maj. Plaćao rođenu sestru, plaćao je rođake bliske, plaćao je svoje odbornike, što inače direktan sukob interesa. Njegovih rođaka? Čovjek je, govorite o Markom Bastaću. Da, osim što je stavio rođake na listu, osim što ih zapošljio u opštini, osim što ih nezakonito... Dobro, ali šta je sa ugovorom? Osim što ih nezakonito plaća preko svojih agencija, što je utvrdila budžetska inspekcija, plaća ih je preko 25. maja. I zato se on toliko borio za 25. maja. Ne bi li mu sestra slučajno ostala bez posla, pošto nije ni dolazila na posao, a primila je platu. Rođena sestra Marka Bastaća. Ali nevažno. Što se tiče ugovora za Trg Republike, vi znate, mogli ste da čujete razne gluposti iz usta i Đilasa i Bastaća i onog Zelenovića. Ne znam, vjerojatno ste pratili da su pričali kako Trg Republike košta 10 miliona evra, kako košta ne znam koliko. Znači, ugovor za Trg Republike koji je potpisan je 768 miliona dinara bez PDV-a, pošto PDV ide državi i to se, kako da kažem, ne ide izvođaču. Kad svako ko zna da računa, zna da je 768 miliona dinara, nešto oko 6,3 miliona evra. Mi ćemo ugovor za Trg Republike objaviti 1. novembra, onog dana kad izvođač bude završio preslaganje kocki na Trgu Republike i kad bude predao kolovoz na upotrebu. Tog dana ćemo objaviti ugovor, tendersku dokumentaciju i objavit ćemo čitav projekat. Do kraja godine sledi sravnjivanje, odnosno sravnjivanje svih računa sa izvođačem kako bi se uradio konačni obračun. Kada bude završen konačni obračun, mi ćemo objaviti i konačni obračun i sve ugovore koje prate konačni obračun, a ja vam sada kažem i odgovorno tvrdim da će izvođaču biti manje plaćen od 768 miliona dinara. Znači, 760 manje nego što je pisalo u prvom ugovoru, jer ima više manjkova radova nego što ima viškova radova. To znači da će grad Beograd platiti manje nego što je čak i potpisan ugovor. I to vam je najbolji odgovor, ako se sećate one gluposti koje su pisali. Nažalost, ne samo Basta, Đilas i ovi, nego i N1, neki drugi mediji, znači o lažima, kako će biti viškova radova, kako će se platiti više, kako se kocke preslažu o trošku građana i takve stvari koje su potpuno netočne, ali tim neodgovornim ljudima
koji se ponašaju na kako su ponašali pred Galerijom Progres, ništa nije sveto. Njima nikakav problem nije da slažu. Dobro, dakle, znači, pošto se bližemo kraju emisije... Kakav je problem Đilasu da kaže 10 miliona kad je 6,3, jer, kažem, ako za njega 3 miliona evra ne znači ništa. Jer on uzme, on napravi dug od 1,2 milijarde kad je bio na vlasti u Beogradu ili napravi promet sa svojim firmama 619 miliona. Njemu 3 miliona puno ne znači, zato se on tako lako zabroji. Umesto 6,3 kaže se 10, ali to mi to... Imamo svega 5 minuta do kraja emisije. Hoću da se vratimo na trenutak na knjigu, jer imam još pitanja. Dakle, tvrdnje onih koji su došli da protestuju, konkretno Marka Bastaća, koje smo spomenuli, jeste da vi niste autor knjige. Marko Bastać je inače veliki stručnjak da otkrije ko je autor knjige. Inače, vrlo je obrazovan i stručan je. Ja pišem kolumne svako petko u Politici već 2 godine. Danas sam pisao kolumnu, recimo, o Hramu Svetog Save. Ja sam ponosan na to što sam obrazovan i što sam, kako da kažem, što je moja životna ambicija bila, recimo, da izdam knjigu o Beogradu. Neko ima neke ambicije, recimo Marko Bastać voli da putuje u Dubaji, danas je otišao u Dubaji, voli da troši pare na neke druge stvari. Kao što vidite, često ga viđemo u nekim čudnim stanjima, očigledno troši paru na razne substance. Ja trošim pare na knjige. Ja sam čovjek koji je obrazovan. Sad zamislite vi kakav je to bezobrazluk da vam dođe jedan mali saradnik crnogorske mafije koji je, nažalost, još nekoliko meseci predsjednik beogradske opštine i onda kaže ja protestujem protiv vas jer vi niste autor knjige. A on je inače stručnjak da otkrije ko je autor knjige. Ja, svi koji me znaju, znaju da svoje kolumne, da sam obrazovan čovjek koji svoje kolumne piše sam. I ono što je takođe važno i što želim da kažem, ja sam čovjek koji je želeo da objavi knjigu. Ja mislim da je vama važno da iza mene ostane, recimo, knjiga, kao što će za mene ostati i mostovi novi u Beogradu, a radit ćemo i novi Savski most, radit ćemo i most na Adi, i novi tuneli, sređeni bulevari, sređen Trg Republike, sređen Obilićev venac, sređen Topličev venac, sređena Slavija. To su spomenici koji će ostaviti za sobom u Beogradu, kao što i ova knjiga. Jer ja sam čovek koji voli knjigu, koji čita knjige i koji smatra da su knjige velika vrednost. Ti kriminalci, kao što je Bastać, kao što je njegov šef Dragan Đilas, oni su ljudi koji razmišljaju na sasvim drugi način. I naravno da oni o drugim ljudima razmišljaju o njihovim kategorijama. Tako da je to, kako da kažem tako, oni su ostavili dugove, oni su ostavili haos, oni su zapošljavali rođake, njemu je cilj politike Bastaća da sestru zaposli negde. Kad smo kod drugih ljudi, cilj Đilasove politike da njegove firme trguju sa državom, moj cilj je neki drugi. Dobro, još jedan događaj kada je u pitanju medijsko-kulturna cena obeležila je dane za nama. Naime, voditeljka RTS-a Olivera Jovićević posle emisije koju vodi brutalno je na društvenim mrežama izvređena od strane upravo dela opozicije koje smo spominjali, dakle Saveza za Srbiju, Pokreta slobodnih građana, Narodne stranke Dveri. Niko se zapravo iz Saveza za Srbiju nije ogradio od reči Sergeja Trifunovića. Ja ću podsjetiti, on je za Olivera Jovićević napisao da ne radi to što radi, radila bi za određenu svotu novca i bila bi prostitutka. A zašto vi očekujete da se Đilas ogradi kada je to Đilasova politika? Pa Đilas i njegovi saradnici su vređali Maju Gojković, Irenu Vujović, Janu Brnabić, pretili vešanjem Vučićevoj porodici. Pa to jeste njihova politika. Sergej Trifunović nije ništa uradio što nije suprotno politici Dragana Đilasa. To je sve politika Dragana Đilasa. Znate, ja sam pozvao Olivera Jovićevića juče da čujem kako je i pošto ja nju znam još iz studentskih dana i rekao sam Oliveri da mi je stvarno žao što je prinuđena da prolazi kroz to za nešto za što nije kriva. Ja sam političar i na ovakve stvari koje se meni proređuju, na neki način sam pristao kada se bavim politikom, iako i ovo nije normalno. Paljenje knjiga nije normalno i pokušaj linča nije normalno nigde na svetu. Ali novinari, ali Vera Jovićević nije jedina. Posjeću vas na Barbaru Životić koja je prošla kroz linč, posjeću vas na Gocu, Gordanu Uzelac i Maru Dragović koji su pretučene, posjeću vas na Ivanu Vučićević koja je vređena, znači posjeću vas na način na koji se Đilas i njegovi istomišljenici obračunavaju sa novinarima. Ali nemojte zaboraviti, kao što sam govorio, da Đilas želi da stvori diktaturu u društvu. Da li se sećate kako su izgledali mediji kada ih je uređivao Dragan Đilas među 2004. i 2012. u Srbiji? Da li ste ikada mogli da pročitate jednu ružnu reč o Đilasu? Niste. Zato što su njima prodavao reklamne sekunde, zato što je kontrolisao sve medije i on tako razume medije. On razume da su mediji dobri, samo ako su Olja Bećković, koja na dugme zove goste i koji Đilas odredi koga će da zove, ili ljudi, ili ona Lukač, kako se zove u Danasu. On tako razume medije. On ne shvata
da postoje mediji koji mogu da imaju drugačije mišljenje nego što je on ima. I zato su neke kolege nisu stale iza svoje koleginice naprotiv, znači dali su podršku ovome. Pa šta ste očekivali? Da N1 stane iz Olivera Jovićeć? Pa N1 je prenosio direktan prenos ulazka u RTS i skrivao je svo vreme kamerom motornu testeru. Konkretno sam mislio neki spisano medij, na primjer novinar Nedeljika Vreme, Dragan Todorović je prokomentarisao. Gde onaj ludak nosio motornu testeru. A šta ste očekivali od Danasa, da stane iz Olivera Jovićević, profesionalno? Pa urednik Danasa vam je najbolji učenik Raja Rodića iz kafane Svati Bato Petrović. Šta ste očekivali od njih? Pa oni to priželjkuju. Pa to je, nažalost, ružno reći, ali je tako. Nažalost, ne postoji nikakva solidarnost među novinarima da neko kaže, ej, to ne smete da radite. Zato što je to takođe medijska politika Dragana Đilasa. Kao što ono ispred Progresa bila njegova društvena politika, gde je rekao, niko ne sme da misli suprotno od mene jer bit će linčovan, spalit ću mu knjigu. Tako je, na primjer, Olivera Jovićević pokazao kako bi izgledali mediji da je on na vlasti. I to je njegova politika. Gospodine Vesiću, hvala vam što ste bili gost televizije. Hvala vama.